silikonska maskica, punjač od 100 W, imamo kabel USB Type-C na Type-A. Veliki pozdrav svima, ja sam Sarpi, vi ste na kanalu Sarpi TV i evo na kanal je stigla još jedna velika ekskluziva. Honor Win. Ovo je ljudi hardverska zver. Honor je izbacio strašne telefone u ovoj godini, tako u narednih par dana dušu vadim u ovom telefonu kao i svim telefonima na ovom kanalu. Velika mi je čast i zadovoljstvo što je prijatelj kanala, moj imenjak Goran Tešinović iz Rume ustupio ovaj telefon na realnu recenziju. Ako si slučajno naletio na ovaj kanal, lupi like, ne bilo ti teško, zaprati ovaj kanal, podeli ovaj video, tako pomožeš rad moga kanala. Akcija doniranja i dalje traje, ako hoćeš da pomogneš finansijski ovaj kanal, imaš dole u opisu ovog videa linkove ka mom Paypalu, ka mom tekućem računu, možeš da uplatiš Super Thanks donaciju. Ako te zanima šta je sve stiglo uz ovaj telefon, moje neke prve utiske kako na kineskom romu ubacujem Play Store i kako ga podešavam za korišćenje nas ovdje na globalu, ostani do kraja ovog videa i uživaj u istom. Evo pogledajte šta je stiglo uz telefon, kutiju naravno nemam zbog carine, silikonska maskica, punjač od 100 W, imamo kabel USB Type-C na Type-A, sad ćemo sklonimo privremeno. Evo pogledajte telefon, veliki je, ovo je moj Nord 5, poprilično je cigla, nema šta da se nalažemo, to je to, ta veličina, ali verujte, po debljini on uopšte nije debeo, iako ima bateriju od 10.000 mAh, aluminijumski frame, tako da u ruci kad ga držite stvarno fenomenalan osjećaj, ravan je ekran, nije došla fabrička folija uz njega, pitao sam Gorana, znači da nije slučajno skinuo, ne, stigo je ovako bez fabričke folije što je po meni mali minus, ali ok, ajde, dobili smo 100 W punjač, dobili smo maskicu, leđa. Podsjećaju me kao na Xiaomi 17 Pro i Pro Max, ja ne znam šta je ovo, meni deluje da je to plastika. Vidjet ću u narednih par dana te detaljne specifikacije, ovo što vidite ovdje to je ventilator za hlađenje procesora ili ti cooler, to smo dobili na ovom telefonu. Ajmo da ga upalimo da vidimo ima li života u ovom telefonu. I kako se podešava, zato što je kineski ROM, pa ćemo malo da prođemo da vidimo kakav je Magic OS, ovaj kineski. Imao sam dosta kineskih telefona, ali Honor ni jedan nisam imao bukvalno na testu. Imao sam Xiaomi, imam Vivo X300 koji snima ovaj video, on je na kineskom ROMu. Evo, kao što vidite kada se upali piše Magic OS, idemo dalje. I sada, pogledajte sad ovo, što se tiče jezika. Možemo da izaberemo, to je jako zanimljivo, mnogo jezika. Evo imate engleski, imate bosanski, znači nije kao kod ovih drugih kineskih telefona da imate samo engleski i kineski. Evo pogledajte, sad ćemo da potražimo srpski, naprimjer da vidimo da li ima, verovatno da ima, evo pogledajte, jako zanimljivo, evo pogledajte, hrvatski, evo srpski i latinica. Ja ću da prebacim na engleski zato što mi je to neka navika. Zbog raznih tutoriala lakše se snalazim. Tako da znate, ako kupite ovakav telefon imate sve moguće jezike kao na globalu, što je prava stvar. Evo jedva sam našao Srbiju, Srbija se nalazi bukvalno ispod Ujedinjenog Kraljevstva, ne nalazi se tamo gdje je pod S. Tako da evo, izabrao sam Srbiju, idemo dalje, ovo ćemo sve da prihvatimo, znači idemo continue, znači idemo dalje i ovdje, nećemo da ubacujemo SIM karticu, znači idemo isto dalje, nećemo da se logujemo, to ćemo kasnije, sada ću da podesim moju Wi-Fi mrežu, evo podesio sam Wi-Fi mrežu, idemo dalje, ovo nećemo ništa da radimo. Kažemo da nemamo account, mada ja imam account, ali vjerojatno ga neću koristiti, znači odaberemo ovo dole. Sad da kreirate, kasnije da podesimo, znači idemo ovo setup later in settings, nećemo ništa sad da radimo, znači neću ni otisak prsta, neću ništa da ubacujem, to ćemo sve kasnije, znači idemo ovo later.
I ovo neću sad ništa da gledam, sve ćemo to da preskočimo. I ovo ćemo, idemo continue. Nećemo ništa da ubacujemo, ide čista instalacija, znači idemo ovo drugo setup, a new device, znači podešavamo novi uređaj, a ako već imate Honor ili neki drugi telefon, odaberete ovu prvu opciju da bi prebacili podatke sa jednog na drugi, ja to neću sada raditi. Idemo dalje. Znači on sad pokazuje AI button, to je ovo sa strane, verovatno to ćemo kasnije da sve istestiramo u realnoj recenziji. Idemo continue. Idemo, to ćemo kasnije da namestimo. Idemo dalje, ovo drugo. Što se tiče, sad vas pita da li hoćete da koristite geste ili 3 ova virtualna tastera, ja ću naravno da odaberem geste, pošto je po defaultu ja to koristim i eto. Kliknut ćemo finish da vidimo šta se dešava kad dođemo na početni ekran. Evo, kad dođemo na početni ekran, mi nemamo ovdje Play Store. Imamo neke kineske aplikacije koje ćemo evo odmah da probamo da obrišemo. Šta se dešava kao kod Xiaomi, znači ovako zadržimo, idemo uninstall i bukvalno svaku kinesku aplikaciju ćemo ovako da obrišemo, znači to ćemo kasnije da sad ne gubimo vreme. Idemo ovako u podešavanja i idemo ovdje user i account i pogledajte, ovdje imate Google Play service da uključi, to ćemo. Sad ubacimo Play Store, idemo u ovo App Market, znači njihovu prodavnicu, ne ovo Honor Store, to sam se malo prezeznuo, nego idemo u ovo. Onaj Honor Store je bukvalno ovdje prihvatamo da kupite neki Honor telefon, a mi to ne želimo da radimo, znači evo možemo odmah da updateujemo ovaj market, nećemo ništa da instaliramo od ovog što nam je predložio. Da vidimo šta kaže, nećemo ništa od toga, ajde da se updateuje čas posla, da sačekamo malo. I ovdje ćemo gore da kucamo Google, to je malo sad zezanje na ovim telefonima, ali imam tu lošu njihovu, evo već je ponudilo, bukvalno otkucao sam GO, znači Google Play, evo kao što vidite već postoji, ali evo zatvorilo mi je zato što se ažuriralo, evo nadam se da će da mi otvori ponovo tu gdje smo stigli, ali nije, ok, evo neka reklamica, sada ćemo to da zatvorimo. Pa ćemo ponovo da kucamo Google, nema problema, znači evo, kucamo ovako G, pa O, i idemo ovo update, kao i kod Xiaomi, vrlo lako, znači evo ima tu i Google Chrome, možemo odmah to da updateujemo, pa ćemo, evo da sačekamo da se ažurira ili updateuje Google prodavnica, pa ćemo da ubacimo nalog i da ubacujemo da vidimo, evo sad ću da izađem da vidim da se pojavila, evo, ubacio sam moj Google nalog, prvo što ću da uradim, ubacit ću Gboard, da mogu normalno da kucam i pretražujem aplikacije na ovom telefonu, evo kao što vidite sada ćemo da obrišemo ostatak ovih kineskih aplikacija, da podešavamo telefon, da vidimo evo šta je u telefonu, evo kao što vidite nije lepo prevedeno, na primjer ovaj procesor. Nije sve prevedeno, ali dobro, znamo šta je u njemu. U nastavku ću da ga testiram kao i svaki drugi telefon. Da li kasne notifikacije i kako se to podešava, to ću vam kasnije reći, pošto ja sad to ne znam. Vjerojatno ću da idem isto da dajem one dozvole kao što sam davao na Xiaomiju, da ne gubimo previše vremena. Ne znam, ako ti se svidjelo ovo, ako ti odkoristi, opet kažem, lupi like, komentariši nešto, podeli ovaj video, vidimo se za par dana u realnoj recenziji. Za par dana na Honor Magic 8 Lite radimo crash test, tako da očekujte za par dana brutalnu jednu recenziju i jedan test ovog Honor Magic 8 Lite. Vidimo se u nekom narednom videu, puno pozdrava od Sarpija, ljubi vas brat. Puno pozdrava from Bangladesh, Kalu Dirissa. Bye bye.